Evo nas sa Nušom Derendom u backstage ovogodišnje EME. Nuša, kako ste zadovoljni vašim nastupom, rezultatima? Pa dobro, nastupom ja mislim da sam dosta sam zadovoljna, mogla bi biti i bolje, malo sam bila ukočena, zato jer smo bili drugi po redu, ali inače sam zadovoljna, da. I nekako je bilo predvidljivo šta će biti ono... Kakvi će biti rezultati, zato što je bio 100% televoting. I to stvarno ona, jedan telefon, jedan glas. Tako da, to se je znalo. I to je Slovenija. I mi, Slovenci, stvarno volimo harmoniku. I ono, spušteno, kako se kaže... Veselo, da. I to smo mi. I mi se ne smemo se stiditi. Tako da ja mislim da to je neka faza koja je možda dobro došla. Da idemo jednom u Europu, da idemo na Eurosong sa takvom pjesmom koja ima tog našeg narodno zabavnog feelinga i malo rock'n'rolla. Znači vi ste relativno zadovoljni predstavnikom? Pa dobro, relativno. Ja sam nekako očekivano. Ja sam znala da moja skladba, da moja pjesma nije baš ono na prvo slušanje, ali verujem da je kvalitetna. I meni nije bio cilj da idem sa pjesmom koja će, ne znam, nekako na prvu loptu. Možda ne bi ni išla na EMU da nisam bila pozvana sa strane RTV-a i Neše. Autorica koja je bila neposredno pozvana. Kao automatski finalist. Da. Ja pravim baš neku novu ploču i želim neke dobre autore, koji imaju neki renome. Tako da bi bilo to ta suradnja sa Nešom baš pravi tren i sam rekao zašto ne. To je dobra promocija i to je to. Više nisam očekivala. Nisam očekivala da u prvom, mislim, pobjedu. Da sam realna. Ovo je bio vaš četvrti ili peti nastup. Da, već peti, da. Noje vam, po mom mišljenju, najbolja pesma. Noje je bila stvarno dobra, ali nije bila razumljena. Možda nije bila, one godine je bila preteška za Slovence. I to je opet to. To je to što ja govorim. Mi ne možemo, kako se kaže, preticati. Mi ne možemo preticati sami sebi. Mi moramo prvo pokazati što smo mi. Mi smo to. Ne sme nas biti sram. Mi smo Slovenci. I kod nas je stvarno nacionalni instrument harmonika. I frajton bi se pravi, ova diatonična i klavirska, a osenik slah, to su naši veliki, puno su dostigli u svetu. A osinik je znan, cijelo je bolica, trupeta, to smo mi. Zašto bi mi hoćemo uvijek nešto posnimati. Hoćemo posnimati Švede, hoćemo posnimati Srbe, hoćemo posnimati Hrvate. A što smo mi? A zašto bi se sravili to? Još jedno pitanje samo. Da li vas možemo očekivati uskoro ponovno na... Ne, ja samo hoću da pravim neku dobru glazbu. Ako se ukaže dobra prilika. A htjela bi isto tako da surađujem sa, recimo, autorima iz Srbije, iz Bosne, iz Makedonije. Stvarno bi željela, zato jer mi smo bili dio jedne države i mislim da imamo neke još uvek simpatije i tako, iako je bilo svega i svačega između, ali meni je malo žao da Slovenci nekako ne možemo da dođemo malo više do Hrvata, do Srbata, da se nekako, mi stvarno volimo i slušamo
imamo puno gosta iz Srbije, iz Hrvatske, iz Makedonije, tako, u Sloveniji. A slovenski izvođači teško dođu dole. Ne znam zašto, nismo toliko kvalitetni, nemamo neku prezentaciju, ne znam. To, ne znam što je to, ali ja bih stvarno željela da se to malo više surađuje, ali možda i malo premalo sami napravimo za to. Možda smo malo prezatvoreni Slovenci, eto, to je to. Tako da, evo, sad samo glasno razmišljam. Neka poruka za naše čitaoce sajta. Pa volim vas! Hvala vam puno, Nuša, za ovaj intervju. Love you! I želim uspešnu saradnju sa kompozitorima iz inostranih zemalja i uspješno. Opak.